Osvano je tmuran i kišan dan, vama nije ni do čega. Sa setom se sećate leta, listate stare fotografije, sećate se onih dugih sunčanih dana kada jednostavno niste mogli da budete na raspoloženi, pa kada dan traje do 20 časova, vi uživate napolju u toplom vremenu, društvu. Sad, zašto jesen i zima donose sa sobom i manje raspoloženja, ali šta je to sezonski afektivni poremećaj? E, o ovoj temi danas razgovaram sa primarijusom doktorkom Tijom Despotović, psihijatrom, i doktorkom Katarinom Bajec. Doktorka Despotović je sa nama putem video poziva i ono što odmah mogu ja da primetim jeste, doktorka Despotović, da ste vi lepo raspoloženi ovog jutra. Ali moram da pitam i moju doktorku Bajec, kako je ona ovog jutra ustala po ovoj kiši i tmurnom jutru u glavnom gradu? Da budem iskrena, teško, ali onda kažem sebi zašto ustajem. Ustajem da bi došla ovde da se družim s tobom, da gledaocima pružimo opet nešto novo da saznaju u vezi zdravlja i da zdravo misle sa nama, i onda kada postaviš sebi cilj, odnosno kad imaš motiv, onda ti sve to padne lakše, tako da zanemariš i faktor vremena i svega i ustaneš jednako kao što bi ustao i da je napolju najdivniji sunčani dan koji te prosto vuče da izađeš iz kreveta. Vi ste sami sebe motivisali. Sad ja imam pitanje za doktorku Despotović. Naime, o čemu se radi? Četvrtak je, ja mislim, bio, sedim u kancelariji, tmuran dan, imam tmuran dan nikakav i nešto i ne ide na poslu, otkazuju gosti i sad smo svi nervozni i Maja Nikolić kaže, pa šta je, čemu je žurba, tek je 3 popodne, a zapravo i promjena vremena, pomeranje kazaljki na satu i promjena vremena, inače oblačnije vreme, uticalo na to da ja, doktorka, imam subjektivni osjećaj kao da je 7-8 uveče. E sad, da li je to možda jedan od simptoma sezonskog afektivnog poremećaja? Hvala vam, Danilo, što ste ispričali ovaj primer, zato što bih htjela da vam kažem da mislim da nije, nego da je normalno da u toku, vaš primer, da je normalno kao i svi mi ljudi, da u toku jednog dana više puta menjamo raspoloženje shodno sa onim kroz što prolazimo. Sami ste rekli da je bilo tog dana tih nekih stvari koje su vas zabrinule, i možda je to dobar primer da razumemo kako depresivno raspoloženje je veoma slično kao neko uobičajeno raspoloženje, jer smo mi inače navikli i da se osjećamo, da kažemo, dobro. To ne znači da mi nemamo depresivno raspoloženje više puta u toku dana ili neko koje je malo euforično više, ali to ne smatramo depresijom. E sada, zašto to ne smatramo depresijom? Tu postoji ta neko razumevanje i složili su se psihijatri odavno, taj neki kontinuum kvantitativni, da depresivno stanje mora da traje mnogo duže, znači danima ili mesecima, da bi mi smatrali da je nešto depresija. Kad je isto tako, pošto govorimo o tom afektivnom poremećaju, postoji taj drugi pol. Znači da je moguće da neka hipomanija, manija, znači neko povišeno raspoloženje koje nije opravdano, koje nije u skladu sa onim što se događa. Zato smatram da to nije bila depresija. Da, a sezonski afektivni poremećaj zbog čega nastaje? Sa doktorka Bajec i ja, kada smo se dogovarali za temu, došli smo do ove teme zato što su u jednom danu svi portali, ali ne domaći, nego svi portali u regionu, imali različite tekstove na temu sezonskog afektivnog poremećaja. Pa sad, doktorka Despotović, kako biste vi definisali to? Da li je to prolazno stanje ili u čemu se radi? Da vam kažem, to zaista postoji, i to ljudi koji imaju, oni to osjećaju iz godine u godinu, mada nije tako poznato zbog čega se baš to dešava. Dešava se, najviše postoji neki konstitucionalni faktor koji dovodi do toga. Svi mi volimo sunce i volimo svetlost, pa je i terapija svetlošću poznata, ali nije to jasno utvrditi kako je moguće da se i lučenje transmitera i toliko promeni čovek kada dođe do tog sezonskih tih
ponavljanja depresivnih stanja. Znači, navela sam da je konstitucionalni faktor najviše tu prisutan, da kažem genetski, ali i neka normalna cikličnost koju mi ljudi u sebi imamo, slično kao, da kažem, u životinskom svetu, neka vrsta hibernacije kada se čovek povlači. To je moguće i u situacijama izuzetnih napora. To se dešava kada čovek radi nešto uzaludno, ali kao da se u tom smislu sezonski nešto ponavlja s polja, što se poklapa sa tim nekim unutrašnjim situacijom. Kada je tajming, jednostavno bude takav tajming. Sad, doktorka Bajec, vi ste takođe čitali, istraživali o ovoj temi, šta vam je bilo najinteresantnije? Da, baš i dok doktorka Tija priča, ja razmišljam, možda ne bi bilo loše da nam doktorka i kaže koji su možda tipovi ličnosti koji su više pogođeni ako je stvar i konstitucionalna, dakle i genetski determinisana, ali opet s jedne strane neko jednostavno ne reaguje tako na loše vreme, a neko reaguje. I sad ja bih volela, doktorka, i vaše mišljenje da li tip ličnosti može da bude neki predisponirajući faktor. Pa vidite, to jeste tačno da postoje takozvane ličnosti koje su ciklične, mi to zovemo ciklotimne, i da onda u nekim periodima godine funkcionišu, što je isto kao nekakva karakteristika. I sad, nije to tako sasvim jasno, jer ponekada izgleda kao da baš veseli ljudi koji su skloni nekom dobrom raspoloženju, povišenom funkcionisanju, da oni padaju u depresivna ta stanja. A imate osobe koje su nekako konstantno u toku godine, nezavisno od godišnjeg topa, funkcionišu slično. I postoje opet pa depresije sklone ličnosti koje su sve vreme, da kažem tako, na jednom malo sniženom nivou, pa u ovim periodima to postane izraženje. I ajde sada da vidimo kako mi da pomognemo sebi samima, doktorka. Ja se čak tu i sećam da sam čitala, kada sam spremala pre 2-3 godine nešto u vezi depresije, pa sam čitala da su ljudi koji su komičari, recimo, u stvari podložni depresijama i najviše pate od depresije. To je upravo ovo što je doktorka Tija rekla, s tim što bih ja rekla da kada pričamo o ovim tegobama, ne smemo da zanemarimo da nešto a priori proglasimo sezonskim afektivnim poremećajem, jer iza takvih tegoba mogu da se kriju i ozbiljna zdravstvena stanja, poremeće štitaste žlezde, manje gvožđa. Dakle, definitivno kada se sretnemo sa ovim tegobama, po meni ipak treba ne lečiti se sam, ne davati sam sebi dijagnozu, već ako je to nešto što traje, što se ponavlja, možda se ipak konsultovati radi adekvatnog ispitivanja i lečenja. I kako da pomognemo doktorka sami sebi? Da čujem. Pa, da vam kažem, prvo, ja verujem da postoji taj neki strah od depresivnosti, da je sada nekako u ovom vremenu u kome živimo, ima mnogo gubitaka, ima mnogo tugovanja i žalosti i ne treba to pomešati, ne treba svako neraspoloženje koje je prouzrokovano nekim objektivnim razlozima proglasiti u depresiju. Normalno je da tugujemo i prosto podeliti osjećanja, naravno obratiti se psihijatru ukoliko to duže traje, ali postoji najveći lek, čini mi se da jeste u tome, u nekoj kontaktu, komunikaciji, deljenju, ali i izlaganje nečem svetlijim sadržajima. Tu ćemo onda da zaključimo ovaj razgovor. Hvala najlepše. Nadamo se da smo mi jedan od tih svetlih sadržaja. Hvala najlepše što ste bile moje sagovornice ovog jutra. Hvala i vama, doktorka, što smo zdravo mislili. Hvala tebi, Danilo. Mi zdravo mislimo uvek zajedno. Već imamo spremnu sljedeću temu, nego nećemo da je otkrijemo. A, dobro. Hvala najlepše.